Dobro jutro, Srbijo. Nalazimo se u Kliničkom centru Srbije. Imamo važnu informaciju za vas. 16. decembra u nedelju od 8 do 16 časova obavit će se preventivni pregledi u Kliničkom centru Srbije. A sa nama je direktorka Poliklinike Kliničkog centra Srbije Snežana Polovina. Dobro jutro, doktorka. Kažite nam kakve sve preglede će moći da oprobaju, odnosno na koje će moći da dođu naši građani. Dobro jutro. I ovaj 12. put od kad Ministarstvo zdravlja organizuje ove preventivne preglede, Klinički centar Srbije će svojim i ljudskim i prostornim resursima da učestvuje u akciji. Ovog puta u Kliničkom centru Srbije pacijenti će moći da urade pulmološki pregled, oftalmološki pregled i analizu tumorskih markera. Zašto su važni pulmološki pregledi? Srbija je zemlja u kojoj, nažalost, još uvek ima jako veliki broj pušača i u kojoj je prilično veliki stepen aerozagađenja, naročito u gradskim sredinama, a to su zapravo sve ključni faktori rizika za mnogobrojna plućna oboljenja i maligne tumore pluća. Ulaz će biti otvoren za sve, nije potrebna čak ni zdravstvena knjižica. Jeste. Velika prednost ovih preventivnih pregleda je upravo u tome što i oni građani koji nemaju zdravstveno osiguranje mogu da obave preglede, mogu da saznaju kakvo je njihovo zdravstveno stanje i da pravovremeno, ukoliko se ustanovi da postoji oboljenje, da se uradi neophodna dijagnostika i da se započne terapija. Hoće li se zakazivati? Kakav je vaš plan da u nedelju se sprovode ti pregledi ovde u Kliničkom centru? Pregledi se ne zakazuju, pacijenti se javljaju u hol poliklinike, oni koji dolaze kod pulmologa ili na laboratorijske analize, oni koji dolaze kod očnog lekara se javljaju na očnu kliniku. Javljaju se sestrama koje rade na šalteru određenom za tu vrstu pregleda i bivaju odmah usmereni na određeni punkt gde se vrše ti pregledi. Preventiva je izuzetno važna, a ovaj 12. put vršite ovakve preventivne preglede ovde u Kliničkom centru Srbije i u Poliklinici. Kažite mi, ima li pomaka i koliko to utiče zapravo na svest i poverenje naših građana? U samom početku nije bilo tako značajnog odziva, međutim kako su odmicale ove akcije, sve veći broj ljudi je zainteresovan, verovatno znate i čuju jedni od drugih da su uspjeli da dođu do nekih analiza i do nekih podataka kojih nisu bili svesni ranije, tako da je sve veći broj zainteresovanih i samim time mi na taj način dobijamo u stvari pacijenta koji je već primarno obrađen i lakše nam je da uradimo i dijagnostiku i terapiju. Hvala vam puno na svim informacijama. Poštovani gledaoci, dakle 16. decembar od 8 do 16 časova vršit će se preventivni pregledi u Kliničkom centru Srbije. Nije vam potrebna ni zdravstvena knjižica, samo dobra volja i svest o tome da preventivom očuvate vaše zdravlje. Studio?